razmatramo sve opcije, Glazer je za sada sigurno prvi golman Crvene zvezde, međutim vidite šta se dešava u Izraelu, da bukti rat između Izraela i Irana i pitanje da li muškarci mogu da izađu uopšte iz države Izrael dok traje ovo ratno stanje. Tako da je povratak Glazera malo upitan. Nadam se da će se ovo sve brzo završiti, rešiti i da će se Glazer priključiti ekipi, ali iz ovih razloga, zbog ratne situacije u Izraelu, za sada ne može da izađe iz Izraela. Tako da tražimo razmišljamo o rešenjima u slučaju da se Glazer ne bude mogao priključiti u nekom bližem vremenskom periodu. Sada mi Glazer prva opcija, u slučaju da se Glazer ne bude, kažem, mogao vratiti u nekom vremenskom periodu koji je pred nama, razmišljamo o nekom rešenju alternativnom za golmana. Kako se to pravno rešava? Raskid ugovora ili će Zvezda isplaćivati biti uz njega? Pa ne znamo, sad ne razmišljamo, najbitnije je da Glazer i njegova porodica budu zdravo, dobro, bezbedno i da se taj rat reši što pre, a o ovim ostalim stvarima ne razmišljamo sad.